Dogovaramo se tokom ovog leta i pre nego što si krenuo za Kinu, brzo se vratio sticajem okolnosti i evo konačno prilike da razgovaramo. Sutra se ponovo vraćaš u Kinu. Ajmo da kažemo gde ideš, kako je to projekat, kakav je aranžman, bio si tamo, kakvi su prvi utisci bili? Pa ja sam u klubu u Akademiji futbala Šengli, to je klub iz Hohota, grad je 3,5 miliona stanovnika. U tom klubu, to je provincija unutrašnja Mongolija, Hohot je glavni grad. I u tom klubu igraju deca iz cele unutrašnje Mongolije. Ima neka deca su udaljena čak i po 2000 km od sportskog centra gde smo mi, gde radimo i treniramo. I dolaze na trening? Žive i rade u... A, tu žive, da, da. U sportskom centru. Da, imate sportski centru. Da, tu su, ima u 13, u 14, u 15 i u 17. Nemaju prvi tim. U planu je da ubrzo krene i prvi tim, da počnu da igraju, jer ova deca... Kad stasaju. Da, ova deca sad kad izađu 17, 18 godina više nema gde da igraju, ali to je u planu, u dugoročnom planu. Klub je vrlo organizovan, zadovoljan sam uslovima, uslovi za rad su fenomenalni. Ja samo mogu da kažem, ja sam instruktor i u Fudbalskom savezu 9 godina, tereni su isti kao u Staroj Pazovi. 5 ravnatih terena, 2 sa veštačkom travom, 1 teren, 2 mini pića i 1 teren 60 sa 40 u hali. Fenomenalni uslovi, to je samo da se vidi, ne može da se opiše uslovi. Fenomenalni, radimo sa decom, deca žive i rade tu sa nama, ja radim sa decom od 13 godina, dečaci su dobri i jednostavno iznenađen sam, radio sam oko 35-6 dana, iznenadili su me, otišli su na odmor, više od 2/3 ekipe je otišla na odmor, nisam imao sa kim da radim i jednostavno gazda me zamolio, hoćeš da ideš kući ili sedi ovde, a onda je platio mi kartu i eto, mislim koliko veoma na scene kao trenere radni smo. Ko je tamo još sa tobom? Sa mnom je Dušan Kostić Miladinović iz Leskovca i sa mnom je i Vladan Vićević iz Užica. Dušan radi sa generacijom U17, a Vladan Vićević je radio sa generacijom U17, ali zbog dobrog rada, prebačen je u drugi tim Hohota. Svaka ekipa u Kini, Hohot je inače tim iz druge lige. I svaka ekipa u Kini mora da ima i drugi tim. I on vodi drugi tim i veoma su zadovoljeni s njim i sa Dušanom i sa mnom. I u našem stručnom štabu su još i jedan Japanac. I on je iz Fudbalskog saveza Japana, veoma cenjena japanska škola u Kini. Da. I trener golmana je Nemac. Koji je program? Po kom programu rade? Vi dajete program ili oni imaju program? Mi dajemo program. Da, tu se zajedno dogovaramo sa Japancem, ali pošto je Japanac 18 meseci već tamo, došao je, pogledao naš rad i zaključio da ne treba ništa da se menja. Mislim, ja i gaze su vrlo zadovoljne. Znači, sa nama radimo po programu, ja radim po programu Fudbalskog saveza, radim... Pa zato su vas zvali Kinezi cene našu fudbalsku školu. Jeste, Dušan isto radi po tom programu, veoma su zadovoljni. Moram da priznam da su dečaci radni. Mi radimo ponedeljak, petak po jedan trening dnevno, subota dva treninga dnevno, zbog toga što deca idu u prvu smenu u školu. Sva idu u istu školu tamo u Hohot i na treningu imam kompletnu ekipu. Imam 17 dečaka, sa njima radim. Sad javili su mi da su mi promenili neke dečake da su napustili klub, da nisu zadovoljni kako su radili. Njima nisu zadovoljni? Da, da, decom i doveli su nekoliko novih dečaka. Jesu talentovani?
Kinešće. Da. Pa... Koje su karakteristike njihove? Pa, brzi su? Pa brzi, izdržljivi, ali su tehnički slabiji od nas i mi smo tehnički, talentovani. Tehnički, taktički, sigurno. Da, talentovani smo. Mislim da su daleko, a oni radom će postići će mnogo. Jeste, već se govori da kineski, japanski i afrički futbol napreduje, što brzina, što snaga, što izdržljivost, tako da, a to su neke karakteristike modernog futbola, tako da. Ja samo da kažem, disciplina na treningu je fenomenalna, samo je milina je raditi, to mogu da kažu svi treneri koji su radili u Kini. Trening traje, sad problem je, trening traje preko 2 sata. Znači, moramo tu da radimo, da vodimo računa, da im 2 sata bude zanimljivo, znači, da bude interesantan trening. Kod nas je sat i po treninga i po svim parametrima i trening za dečake moje treba da traje 80-90 minuta. Ali tu malo veća pauza, ali oko 2 sata traje trening, tako da budu svi zadovoljni. Kakav je ugovor? Na koliko vremena? Ja imam ugovor na godinu dana. Oni na nas računaju da potpišemo višegodišnju saradnju, znači da imaju sa nama, zadovoljni su našim radom, kad pričamo u množini, da, znači da. Zadovoljni su i sa mnom i sa Dušanom i sa Vladanom. I mi smo za sada zadovoljni, ja sam kratko bio, ali za ovo vreme što sam bio, zadovoljan sam onim što sam video i na terenu i oko terena, šta se Kina je mnogo napredao, veliki. Ja bio sam na jednom turniru gde su uslovi fenomenalni, od dočeka, od hotela u kom smo smešteni. Oni prvo grade uslove, pa onda sve drugo. U hotelu gde smo bili smešteni, gde se igrao turnir, od organizacije turnira, ispred svakog. To je takmičenje, oni nemaju takmičenje prvenstvo, oni imaju turnirsko takmičenje i ide se iz grada u grad.